Bojan Rišić, televizija Pink, dopisnica za sever Srbije. Ja bih vas samo sad, pošto rekli su da ćete 11 doći, mi imamo rokove, razumete. Ma sve je u redu, mi znamo šta je gužva i to. Samo kratko, prvo da nam kažete vaše ime i prezime i onda da nam kažete u principu koja je vaša misija. Ja vas ne mogu pustiti više od 30 sekundi, vi možete ispričati više, ali da znate da će skratiti. Zovem se Dušan Dunđer. Moja misija je da ovaj narod živi životom dostojnog čoveka, da srpske zemlje i pomorske bude taj jedan narod koji je nekad i bio i da, naravno, svakom pojedincu u toj zemlji bude bolje. Ovi mlađi se ne sećaju kako je to bilo nekada davno, a pošto imamo sve preduslove za to i dobili smo i suverenitet PNRJ, ne znam da li znate šta je to, iz 46. godine, 14. februara ove godine zvanično obavešten je čitav svet u tom, jer Jugoslavija, odnosno Federativna Narodna Republika Jugoslavija, nikad nije prestala da postoji u međunarodnom pravu. Mislim da je to dovoljno. E, to je to. Hvala vam. Hvala vam. Prijetno. Ovo je Ping.